ti gledaš skeptično. Ti si jedina u potpunosti protiv ove priče i sumnjaš u ovo dvoje mladih ljudi. Ja od Bojana, ja bih volela, da ovaj izuzetak potvrdi pravilo. Zvanično saopštenje produkcije. Reality traje 9 meseci dok Miljan i Iva ne dobiju bebu. Još 9 meseci. Još 9 meseci. Prenosimo i porođaj i kad bebu donesemo na svet, tad završavamo. Slušaj, neko oni ostalo, idemo mi. Pratimo trudnoću od prvog do posljednjeg dana. Edukativnog karaktera. Potvrđujemo da smo televizijska stanica. Da. Pa dobro, ja bih volala... Miljana je trudna i posvećuje me pažnju. Vidi. Ulaže, uvažavamo. Bude li neko napravio dete, jebat ću mu dete. Jebat ću mu dete. Da ne bude produžetaka. Ja bih zaista volala da se razuverim i da ovo zaista bude izuzetak u onim izuzetcima.